krenem da putujem ovaj sa turneje, ne znam, Australija, Kanada, moj Žare klavijaturista i ja putovat ćemo kargom. Molim se jedan aplauz za Žareta, evo tu je s nama večeras, a nismo ga predstavili, da. Nema po crve noća od toga. Ali Žare nije na dijeti, zato je nije. Ja, Žare, Žare, ja... Može Žare da proba Zlati Borac? Mogu da kažem. Možeš, izvini. Bože, Sašo. Žare je obavezno. Žarko i ja sarađujemo godinu i nešto dana i bukvalno putujemo non stop zajedno i sviramo i družimo se i postali smo veliki kućni prijatelji. I sada, pošto ja uporno se trudim da smršam, zbog novog albuma, zbog festivala koji nadolazi i tako dalje. Koji nadolazi? Nadolazi, gledaj, dobro. Stvarno se trudim maksimalno da dobro izgledam i treniram i sve, ali nešto nam ne ide. Sad kažem Žaretu, pošto mi nosimo, ne znam, potpuno opremu, dve, tri klavijature, mikrofone, sve sprave kad putujemo, naravno, na turneju, kažem Žare, ti i ja, mislim da ćemo, znači, sledeće čekiranje biti kargo, uputit će nas u kargo.